Okej, okay, išli smo na play, pa smo išli na find game, jel' tako? I onda smo selektovali ovo, Aztec, Dust, Vertigo, New, Coffees, Italy, Azalt i Miltia. E, to smo išli. I onda nam ono nađe server i ja pucam tamo krljevu, ništa vam. Još si kupio sam, sada nisam dao mi je drugar gift. Sa gramna. Jako dobar drugar. Šta je ovo, koja mapa, koja mapa, gde piše mapa, gde piše mapa? Koja je ovo mapa? Gde piše mapu koju igram, bog te. Nem, para, nem, ili su opet pištolji, su pištolji? Ja, sad ću kupim deglu, ja, gde je degla, čekaj, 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 ima dva pištolja, još bolje, ufu, uhuhu, ja, omiljeni trenutak u životu, gledaj sad, ja ću da ih derem, ja, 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 omiljeno, ja, gledaj sad. Idem vamo. Još 20 metara, imamo pucam do prekostra. Pošto ne, ti vidio iz dumre, bolje. Ajde, napuni pa da rokamo. Onog ja vidio sam upucao 600 metara u njega, još nije umro. Imali drugi način da se kupi CSGO, imaš, odeš u Gramna shop. Dajte Azalt, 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 glasite Azalt, svi za Azalt, može i Azteka ide. Ne Dust, nemoj Dust, jao kaki šabani, ovo su naši svi, klinci hoće da igraju Dust. Samo Dust 2, Dust 2, hoće Dust. Čije onda to Steam, zar nisi rekao da ne kupuješ igrice, pa koji sam igricu kupio? Sam Black Opsa. Terorista, majke. Šta sam ovo kupio? Ajde, može ovo spamanj pucam, ajde. Allahu Akbar. Selam aleikum. Olaaah!